3 meseca, desetine videa i stotine sati u montaži. Ja sam Bogdan i marketing menadžer sam u Podkido kompaniji i ovo je video koji govori o rekapitulaciji The Second Quarter kampanje. Pre svega, sama kampanja trajala je 3 meseca u drugoj četvrtini 2026. godine i kada smo ušli u ovu drugu četvrtinu, naša ideja jeste bila da pokažemo šta u stvari predstavlja Kod Kido, odnosno sam taj rast brenda od, da kažemo, kompleksne AWS infrastrukture sve do naše platforme za cyber bezbednost Nerbita, kako smo mi došli na ideju za samu kampanju, kako se završila i koliko smo zadovoljni samim rastom Kod Kida kao brenda kroz ovaj period. Pre svega, kampanja je počela, u ovoj kampanji desilo se mnogo lepih stvari. Počela je sa otvaranjem naše kancelarije u Sloveniji, u Ljubljani, kasnije smo išli na Podim u Mariboru, konferenciju Podim i nakon toga Doer Summitu odnosno na Kipru i takođe u to vreme smo išli na team building, odnosno na rafting na Tari. Sam The Second Quarter se završava sa jednim prelepim tech meetupom koji se desio u Nišu, o kom ste mogli da čujete u prethodnom videu, a to je bio Road to Prod. Što se tiče same ove kampanje, pre svega ga je obeležila, ja moram to da napomenem, iako smo već to u nekoliko videa pričali, a to je osvajanje nagrade Inženjerka godine 2026 u Srbiji, naše direktorke, našeg CEO-a Gorane. Mogu da kažem da smo mi generalno svi mnogo ponosni na nju, iako je ona sve vreme govorila da od toga ništa neće biti. Što se tiče same kampanje, kroz kampanju mogu da kažem da je ideja bila dati neki lični brend samom Kod Kidu, jer sve ove IT kompanije, uglavnom ih vidite na neki sličan način. Ono što smo mi hteli da uradimo, jako možda mogu reći glup izraz, ali humanizacija, odnosno da kažemo da damo ljudskost jednoj IT firmi. To je bila ideja i ja se nadam da smo i uspeli u tome. I na početku mogu da kažem da, na primer, kroz same konferencije na Podimu smo naučili dosta stvari. Možete da pogledate video o samoj Podim konferenciji gde su Nikola i Gorana, naši sjajni DevOps inženjeri, govorili o tome kako im je bilo tamo i šta su sve naučili u vidu razgovora sa investitorima kao i ostalo. Zatim, nakon toga, sledi Doer Summit i video sa Kipra u kojem smo Gorana i ja govorili upravo o tome kako je biti na Kipru, kako je postupati, kako je funkcionisati na jednoj manjoj konferenciji, kako pričati s ljudima i slično. Nakon toga moram da se okrenem na brojke, iako nisam neki fan, da kažem, tih brojki i generalno rast nekog brenda ili rast ovako same firme gleda kroz to. Iako to jeste, da kažemo, i najbolji pokazatelj, međutim, kod nas se to nije baš tako odrazilo, iako je, na primjer, Kod Kido kao jedna IT firma stekla preko 500 novih pratilaca na Instagramu, LinkedInu, zatim na TikToku, takođe dobili smo preko 700 novih subscribera, dosta novih videa, novih ideja i tako dalje, ali bih voleo da kažem da je Kod Kido kao brand izrastao i baš zbog toga i najavljujem nešto što će se tek dešavati i ovo je samo početak svega ovoga, samog Kod Kida, tako da u julu očekujte mnogo više kontenta, pre svega otvaranje Kod Kido Tech Instagram stranice gde će naši sjajni DevOps inženjeri Katarina, Gorana i Luka govoriti o tehničkim stvarima sveta DevOpsa, DevSecOpsa, cyber bezbednosti, uticaja AI-a i ono što je, da kažemo, danas najpopularnije. Sa druge strane, i naša konferencija CyberTech 2026 održat će se krajem oktobra u Nišu i mi već od 1. jula krećemo da radimo i na tome. Tako da smo i oko toga vrlo uzbuđeni i takođe još jedan od projekata jeste i život jedne preduzetnice. Mogu da kažem da je i to isto još jedan od projekata na kojem ćemo krenuti da radimo. Puno projekata, puno novih stvari i mi smo stvarno preponosni i na sve ovo što činimo. Voleo bih na kraju da kažem ono što smo naučili u samoj kampanji. Pre svega u kampanji sam najviše, mogu reći, rastao ja, jer ja sam bio taj koji je vodio samo ovu marketing kampanju i ovo meni, da kažemo, prvi put u životu da vodim neku kampanju. Postovi ne ogledaju kroz lajkove,
jer vi možete da imate i 20 i 50.000 pratioca i 20 lajkova, ali džabe ono na čemu smo mi radili jeste da gradimo community i mislim da smo dosta uspjeli u tome, da jednostavno svako zna za Kod Kido, čuo je za Kod Kido i da smo dali eto taj neki lični sastav, lični karakter samoj našoj firmi, što je bila i ideja. Razlog baš zbog toga što se eto ljudi naravno mnogo više povezuju sa ljudima, pa smo zbog toga i radili na tome. Ono što bih voleo na kraju da kažem jeste da Kod Kido ne bi bio ovakav kakav je bez ljudi koji stoje iza njega. Od naše direktorke do naših CTO-a, do svih DevOps inženjera, do našeg HR-a i svih ostalih ljudi koji utiču i pomažu da Kod Kido bude ono što jeste. Tako da ovo je jedno veliko hvala za sve ljude koji su učestvovali pre svega i u kontentu, jako je bilo možda malo teže da ih ubedimo da se snimaju, ali hvala na tome i hvala jednostavno i vama, gledalcima koji ste svojim lajkovima, pregledima, šerovima, subscribe-ovima i ostalo učestvovali i nama dali, da kažemo, vetar u leđa da nastavimo da se trudimo. Ovo je kraj ove kampanje, a mi vam spremamo, kao što sam rekao, mnogo novih stvari, tako da uživajte, ostanite uz Kod Kido i ovo je sve samo početak jednog velikog brenda. Hvala vam puno i mi se vidimo u sledećem videu.